polako. Šta se sad to poslednjih dana dešava između tebe i Brendona? Pa videli ste nam šta da kažem. Ajde čujem. Dobro, čemu nema da nemoj da... Pustite Rozovića. Ako tamo smete, pa, priđi slobodno meni bliže. Generalno, šta se dešava? Dešava se to da sam pre 7 dana imao situaciju da sam legao da spavam, da nisam mogao da spavam, da sam se iznervirao i rekao sam dosta više ovih njegovih zajebancija, praćenja i tako dalje. Nikola, ti prepričavaš celu retrospektivu. Pa dobro. Pa mogu ja da pričam? Može da pričam. Znači, da sam došao u moment da sam uzeo da se tresem, da sam te probudio ga i te uzmem bacim smeće. Njegov kreveter mi više dosta svega. Da se igram eto tih njegovih igara, bolesnih kakvi god da su. U tom momentu je on ustao tu, dogovorili smo se da budemo okej. Okay. Tražio je da budemo ćao ćao, ja sam pristao na to. Rekao si da ti je odmeravao polni organ. Gde je to bilo? Ne, nisam. Gde te odmeravao? Šta? Nikad nisam rekao mi je odmeravao polni organ. Kako nije? Milove, to možda mi pominio. Jeste. Ja mu verujem da to nije rekao, zato što su ljudi gomilo puta pravili tako neke laže pike između nas dvoje. Ja mu verujem. Milove, ja sam ih pominio, nemoj, molim te. Šta si rekao? Gde sam rekao? Ne znam, nisam nikako odmeravao. Prema smo dole, pre sve. Dobro, šta sam rekao? Reći slovo. Gde te odmeravao ako nije polni organ? Šta ti meni odmeravao, Brendo? Uhvatio ga za sisu. Ja mu verujem, nije to rekao. Gde si ga odmeravao? Pa on je bio tu, evo. A je li on bio tu kad smo prišli ti ja? Ne, bili smo i sa i bez njega. Ne, bili smo sve vreme, on je bio tu. Ne, ja verujem u Rozovića zato što su uvek bacali koske. Moram da ustanem jer se dero ljudi. Večeras je kada ga je polila na Bela, rekao si, Bože, uvek oni krivni duže, bilo ti žao, baš je videlo. Jeste, generalno, Nikola ni krivni duže nastrada u većini slučajeva. Ovo se nije smeo. To je istina. Sad kada sam rekao, jer Brendon, ovaj tvoj produkt ovde nešto lupete za mene, on je rekao, neće Brendon. Nisam rekao, neće Brendon, neće da mi dira. Jesi rekao, ne laži. Sad, vrlo milo. Ne, ti si meni zapretio, nikakav problem nije, igraćemo se do kraja. Ja sam sobom primio. A ti meni ne možeš, Đedoviću, mi smo pred kamerama, ne možeš da mi bacaš telefon. Ne možeš da mi bacaš telefon. Ti se sprdja, ne možeš da mi govoriš šta sam ja rekao i kako sam rekao. Ne možeš da mi kažeš šta. Evo sam ja... Da li ti smeta njegov odnos sa Edom? Ne. Sprdamo se Edo i ja. Od čega bi meni... Da misliš da oni tebe ismevaju nešto? Ne, to je njihov odnos, niti gledam, niti znam što se dešava i to je to. Nikad. Jako sam volio, na tebe, a ti mi se sviđa Đedović. Pa ja to znam, zato si tako i reagoš. Tako da nisam ja to znam. To je bar pohvalno, imaš ukus. Generalno sam. Posle žurkovizije, Brendon je ispričao Luni, Marku, Gagiju i Filipu kako si ga gledao. Jeste, jeste, napravljeno je da sam ja rekao da me on gledao me kao prolaznika koji je ušao u pa. Ja lažem, Luna ne laži. Ja sam to rekao, ali su napravili da me on ne znam kako gledao. Nije, ja sam se pogrešno izrazio na pitanju novinara, tako da on sam razumno pobesneo. Pa šta i ako te odmeravao? Ja sam pobesneo iz prostog razloga. Jer nije gledao moj nastup i onda mi je video. Kako te odmeravao? Kako si ga gledao? Nisam ga, ja kažem da ga nisam gledao. Pa kako on gledao? A on to priča. Što bi Brendon izmislio? Pogledao me najnormalnije, nema potrebe da ga ložite sad. Najnormalnije, bravo. Najnormalnije me pogledao, to je to. Ali dovoljno da si zapazio da preneseš dobro, dobarima. Dobro, čudno sam izgledao, bio sam upućen u kostim. Iz prostog razloga, ja sam jer je on potencirao prvo takve stvari da ga komentarišem i da je priča, jer mi je dosta i pitanja i svega. U njega sam dobio pitanje novinara. Upravo je Nikola, tu se naljutio i svađali smo se. Naljutio sam se, naravno, da sam se nervirao i izdro sam se na njega i jednostavno nema potrebe za potenciranje. Jeste, i ja sam obećao da se više neću sprdati na tu temu, tako da... Jeste li zajedno u budžetu? Ne. Svi su ti, Brendon, ti sa svima doduši. Ja, solo, mislim, Dragana, Edo... Niti smo zajedno u budžetu, niti delim hranu s njim, niti šta. Jednostavno imam odnos s njim, sad čao, čao. Čisto da mi, sam sam u budžetu. Bio sam sa Anabelom, više nisam. E, ja sam se zabrinuo da li je kupio hranu, pošto sam vidio da odmah otišao da spava, pa sam ga pitao da li su oni Janjuš kupili šta da jedu. On je kupio, Janjuš nije. U suštini, okej smo, ne mrzimo se, ne trebamo da izađemo da ovde kao prijatelji, a ne trebamo ni kao neprijatelji. Bitno je da nema te tenzije, tog nekog
prepotentnog ignorisanja i slično tome. Meni to nabija tenziju i provocira me i nema potrebe da se svađamo. Kraj mislim, Milan pobeća sa otkrajnim. Pobeća sa otkrajnim. Da popadamo vodu sa bubicama. To je 3000 evra troška, da zumete. Uhvatio ga je za sisa. Dobro, iznervirao sam ga, odgovorio me, ali ništa strašno. Pomodrilo mi ovdje malo, ali... Mogu da vidim tvoj stomak? Ne. Zato što ja sam gledao neke slike na Instagramu, on izgleda kao oni sa što pio. Izgledao sam. Još ti piješ, po onim na slikama. Sad mi je skroz stomak katastrofa. Ono neka fotomontaža. Nije. A ima ti snim. Pa rekao sam mu ja to. To sam mu ja prvi rekao. No svet nije vidio onako slike. A gle, Brendo, na što... Milane, mi ga zove i poni kvasac ovde. Jesi vidio ti one slike njegove? Kvasac ga zove cela kuća. Šta ti je? Ne, Instagramu je tako. Sjećaš u butiku kad je bio prebio? Možda Photoshop. Nije Photoshop, ima da je u kafiću ovako piše. Banjski mi ne može. Da, ulazim u reality. Sad ovde ne trenujem jer nemam hranu adekvatnu. Kako nemaš hranu? Nikola, ne. Adekvatnu hranu, ne. Niko hrane ne može hranu. Kao, bit ćemo dobri, znaš. Ovo regulisano, ako trojica prijatelja. Ajde, ne zajebava. Ej, mensore, ovde, mensore, ovde kraće od mene. Jel vidiš kakve pore bacio da si ti gledao tamo ne? Dobro, nismo nasali novo. Ne jedeš ništa, gladuj, skinut ćeš stomak. Ne, meni je top ovako, skinut ću kad izađemo. Ljudi, nekako, kako je vreme odmaklo sad, i lakše se mirite, brže se to ide procedura. A moramo tako jer nestajemo sa tim svađanjem, razumete? Od ujutru do sutru, ujutru smo u stanju da se provociramo i teramo kontru. Jedan drugom i bolje ovako. Bolje ovako jer... Jel mu tražiš nekad nešto kad ti fali, jel on tebi... Pa so mi je dao pre neko jutro, to je to. Kaže, dok s nekim ne pojedeš kilo soli, ne znaš šta. I odmah kilo pojete da ne znaš koliko. Milane, ne, jedini razlog... Če ide to paravan za Maju? Milane, jedini razlog čeo se ja s njim mirim, jeste da ne bi... Nemoj puno da pričaš i da objašnjaš ne, ja ću da kažem kako jeste. Jedini razlog čeo se ja mirim jeste jer me prati, više ne mogu izdržim psihički. Isto i ja, čak sam, čak sam, nedelju sam, ne bi provocirao. Nedelju sam toliko prsa da sam bio zaplato ponovo. On mene provocira kad se nabaci ono prepotentan i sve to, kao šatro me ignoriš, a gleda me periferni vidom. I pretumačim da gledam mene i još neki ljudi su mi to rekli i onda on mene provocira. I onda ja kažem, bolje da se ne ignorišemo, to izveštačeno ignorisanje mi ide na živce. I ovaj kaže, mogu da me vole, mogu da me mrze, ali ne mogu da me ignoriš. Da, i onda, znaš, da li se on vodi onom pričom ako mu ne možeš ništa pridružiti? Sad je upravo rekao da se ne bi svađali. Da, ne, da se ne bi svađali, nego da se ne bi disolifikovao, da ga ne bi udario. Ja sam za malo... Ma neće, niko ne bi hoće da zapošli. Da, idem se vidio, Milane, nisam nasilan, ali kad uđem u crveno, uđem u crveno, on me prati i dalje. Ma nije, on to na doko, ako ste gledali, on se, znaš, to mene... Ja sam šest honorara izgubio od njega. Ali si i dobio honorara. Da, on nije tražio se da. E, primetio sam kad se njih dvojica posvađaju, cela zadruga ih miri. Da. Cela zadruga ih miri. Cela zadruga ih miri. Cela zadruga ih miri. Miri vas da imaju čemu. I treba da nas pomire kad se ne svađaju. Ja ih mirim, svi ih mirimo. Neki su daraj zvoli. Mogu oni zadatak neki na ostrvu drugu. Jelo bre, še. Gorile u kavez. Da. Na ostrvu meni je htio zasnije. Zadatak. Imaju hrane u izobilju. Veliki šepe zadatak. Na bananu. Na ostrvu, gdje imaju... Da čujemo Taru! E, ukratko ću iskomentarisati tu situaciju, pa ću nadovezati na svoju. Ove, što se tiče Nikole i Brendona, ja sam primijetila, evo, ja sam bila ta koja je zastupala Nikolu, koja je branila Nikolu, koja je pokušavala da je to skapira čemu se ovdje radi. Međutim, Nikola je nekog konstantno, kada god mu se Brendon obrati, on je tu. Kogod je da kažemo pokazati neku nesreću i neki bez, zato što mu se Brendon obraća, on mu ipak uzvraća na sve to. Ovaj, koliko god, sad se više slažem da osoba u drugu godina s takvom stanju godinu... Gledaj, on ne vrlo sa što ono priča. On nije spozorio da se odrne, jel? Ovo držiš kada? Držiš, ovako držiš. Ja ne bih tražiti pomoć u drugim ljudima, jer me to nervira. Jedini problem možeš ti da rešiš kao odrlo. Jedina stvar koja mi traži jeste da mi da mu kažem čao. Zbog toga mu se obratim za čao. Što se sad deraš, Nikola? Ja se više mislim da ovom Nikola zaradi novac za svoju porodicu, mislim da apsolutno... Pa ko veli, on bi se i oprcao. On bi se i oprcao. Njemu je apsolutno odgovarao priča, želim da što da ostane. Sad ispada, sad je loše što mu odgovarao na čao, a ti se... Neka treba, kaj bude ti... Prekinite vi da se mešate. Predor je Tara priča o tebi. Loše, trenutno što se više napreža, to treba više. Da, pa bolje, bolje. Da, mi moramo tako da... Tako da, situacija se svodi na tome, Nikola je
Boraz, ovo! Samo da je... Boro, e, samo da se osvrne na svoju situaciju, ove lopati ovde zubate krezove, degenerično je, neću dati... Tiše, ljudi! Ni sekund više svog vremena, apsolutno možda se kačeš na mog bivši dečka koliko god ti je volja, meni je drago ako ti ostaneš u školu nedelju dve ovde, meni je interesant je dio predmeta koji mogu da se smijem i predmet bi bio problem. Tako da, ti slobodno radiš šta hoćeš, ja sam Maja rekao da nisam snimila s one stvari, iz razloga što stvarno počeo snimam zdravstvene probleme, apsolutno mi nije da se svađa, raštenjam, bijem, latim, pljujem i psujem ovde, apsolutno mi to nije namera. Uživam sa svojim bivšim dečkom ovde, najljepšo mi na svijetu, sa svojim prijateljem ovde. Budi sreća, on ti je tu! Budi treba budeš sreća, on je tu! Super. Nije bivši je napolje. Smajam se, apsolutno, raspravljam ovde već 8 mjeseci, pun mi je ona sva više i Maje, i Mateje, Janjuša i svega živog. Tako da, apsolutno me ne zanima, niti komentarišem, niti četak. Ali ovdje sam zauzeta. Super. Ne, mlađa je sigurno pom. Vi si čula sa bivšom se pomirati. Ne, mlađe si mnogo. E, stvarno! E, ja ću ljubiti te Darica! Svaka čast! Sa Lekom, sa Jelenom. E, super, pojde. Bravo! Nije mi to uspominjalo. Jeste, kaži da je sve njere pomirati. Tako da, pojde se da ti će, da stvarno možda se značiš na vas, da je to bolja. Ja ću se sad smetu u placu. Tako mi rekao Zorec, tako mi kaže i svi. Ali stupno si nebrika, kaže da ovo su 35-6 nedelje, Šta da iskomentariš, da ste idilična ljubav na gaz? Više mi se ne obraćam, ovdje se da ćete ideći. Ja bih želim kao partije prema djeva. Pa čaka, vidio si da nema tu posla jasno. Djevoješ mi kao neko koji je u dugovima, kod mene samo prolaze druge stvari. Kod mene interesuju ovi sa harizmom. Dva čipsa, McDonald's, Sprite. Molite to da me čeka, hvala. Šta si teo da Džedović prokomentariše? Pa ne, on nije. On nije. On nije prokomentariše. Generalno je njihov odnos, Brandon i ja komentarišemo tu vrstu odnosa. Orozović pokušava sad, po onom savetu koji sam mu dao da kao član Mense i kao inženjer i kao neko kome bi morao biti natreniran na razmišljanje, da nađe neki model i način da stupi u normalnu komunikaciju s Brandonom. Ja smatram da je Orozović i dalje vrlo nezahvalan što se tiče prema Brandonu. Vrlo je nezahvalan prema Brandonu. Brandon je sve dao da se on vrati, a on kuka sad što je izgubio 6 honorara svojom krivicom. Da, svojom krivicom je izgubio honorare, a pritom je dobio jedno 15-ak još honorara. Od tada. Da, ti si svojom krivicom. On kad ne može da se nosi sa sopstvenim osjećajem, on krene da lomi krevete. I gle čuda, pravo pa za Brandonov krevet. Tako da, kako se zove, tako da znakove pored puta, ako pratimo, mnoge stvari su nam jasne. Ako se bavimo psihoanalizom, dodatno su nam sve stvari jasne. Tako da i za ovu ću temu reći, kao i za mnoge druge, mi nismo budale. Oni mogu narod, on može narod da zavarava i pravi budalom, ali narod je vrlo inteligentan i pametan, zato mu stižu. Da sam ja, da sam ja, pedenčina, tako, ja ti gledam, ti se meni sviđaš, evo, peder sam, ti se meni sviđaš. Dobro, ali narod, verujem, to govori o tome da imaš ukusa. Tako je. Ja nemam ništa protiv toga. Samo imaš zanimljive razgovore u pubu. Svidio mi se jedan razgovor sa Janjušem koji si pričao, onoj devojci neka koja je, ili drug koji je go čekao. On go čekao, devojka. Jesi ti, koga si to čekao? Pa pravo se od ove priče gledao. Čekajte da čujemo. Pa ništa, ja sam rekao da sam čekao devojku s kojom sam se čuo preko Instagrama. Čekao sam je, izašao sam iskupati lagovana, ona je ušla u stan i da je izašla iz stana posle. A odakle je ključ? Šta, nije ušlo, ostavio sam otključeno. Mislim, generalno mi pričamo. Sam izvodio instalater da je ušao. Generalno... Šta kad te videla? Ništa, devojka je se naljutila i otišla. Prosto je jednostavno. Kad je vidjela da nije to isto ko na Instagramu. Nije. Bilo je kada došla na kapu, kao pa se ga ljutila i ono za kome. I dobro, Orozović je ovako crče. Puštao bi pošto bio povezivan i sa Mirkom. Što mu se naljutila ta? Što se naljutila ta i otišla? Za šta bila neka? Kad je čekao golu neku. Go kad je čekao devojku. Čekaj. To su neke naše zanimljive priče, lovačke. Kaže, naljutila se i otišla, što? Pa... Nije očekivala da će da ga sretne golog. U njegovom stanu. Da, ali posle toga se on setio da je on u tom momentu izlazio iz tuš kabine. Ali ona je ušla sama, znala je i koji je broj stana i zgrada i sve, ona je ušla u kuću. I ona je sigurno član Mense. Ne znam, ali... Milana je razočarala se, nije isti ko na Instagramu.
A ima još priča, dosta, Milane, pričat ćemo ovih dana. Obavezno, molim te, obožavam kad Lazovice počne. Sjećaš se kad su pokretane i one priče oko Amerike i svega ostalog, kad su ih prozivali njegi Mirka Gavrića. Tako je, Djedović, ja ne znam... Evo opet pokreće priče kada ga prozivaju za Brendona. A ja ne znam čemu tvoje potrebe, dokaže sam ja gej, vrati, kad nisam. Ne, može ne, ja samo tumačim, ne, ne, to ja nisam. Ja mogu da sumnjam, ali ja ne tvrdim. A ne možeš da napraviš nešto što nije, brate. Ne, ali to ti radiš. Žađeš napolje. Pa ti praviš. Kako praviš? Čim ti krene pitanje gledalaca, ti pričaš... Meni pitanje gledalaca već 3 mjeseca, brate. Pa dobro, pa sad ti se slučilo. Sad mi se slučilo. Pa sad su u neku najmanjem brojku. Evo, gledalci... On ima nekako oči blizu. Učestajte pitanje. Evo ja vam kažem, onda, ukazao da? Neke gej insinuacije ka meni, slično tome, biseksualan, meni bi to bilo odvratno, ne bi ni pričao sa mene. Ne, ja samo analiziram situaciju. Što, jer ja pričam sa Gagijem i sa Janjušem o nekim stvarima koji su oni također pričali. Što, ja trebam da ćutim, da ti ne bi rekao da se ja pravdam i perem. Što nisi do sad pričao? Kako nisam do sad? Jesi ti prvi za govorio... Za to kad izlaziš iz tuš kabine nismo znali. Nismo, što smo mi pričali, to su neke za naše... Ameriku smo znali. Za Ameriku smo znali za... Kad je bila Amerika pre Brendona, tako? Za, kad je bio Mirko Gavrić u priču. Tad sam rekao. Da. Na krevetu dole da li imaš. Peđa sam i ti mi se sviđaš. Sviđa mi se... Hvala vam za drugari, laku noć i prijatno. Ćao.